tiče medija, privatnog, ja uopšte ne mislim da su bolji, da je uvek bolje privatno vlasništvo od medijima od državnog. Apsolutno, i tu da možda se razlikujemo od kolega. To je prosto smešno. To je jedna moderna, pomodna, neoliberalna fraza kojom zapravo krupni vlasnici na svetskom, na globalnom nivou, nije to naša specifičnost, naravno, znači, krupni kapital zapravo preuzima i medije. I mislim da pišti javnost, ono što je ostalo od demokratske javnosti i na zapadu, znači i ovim pravim demokratijama, je zbog te sveopšte privatizacije i komercijalizacije medija. Uzgled bude rečeno, čak i ta i takva politika, to je sad druga tema, na koju ja imam milion primedbi, čijem politikom, uređivačkom uopšte nisam impresioniran, naprotiv, je ipak bila najozbiljniji medij, najotvoreniji medij kad govorimo o štampanim medijima, a rekao bih i šire. Kao čak i taj državni RTS, znači takođe politiku imam gomilu primedbi. To je ipak bilo najuravnoteženije, najbalansiranije, ipak je najviše tu bilo. Sad, znate šta je nevolja? To je moje viđenje. Prvo, taj upravni odbor. Narod je samo dopunjen, narod nema ništa sporno u tome, pogotovo, ja znam većinu tih ljudi, te ličnosti koje su predložili su sve ljudi koji, na čiji lik i delo nema nikakve zamerke, misle da su profesionalci da bi mogli da poboljšaju i doprinesu kvalitetu prosto tog upravnog odbora koji baš ne odlučuje mnogo, to je više tako jedan ostatak iz prošlih vremena, neka kvazi vlasnička struktura ili paravlasnička struktura, ali nije bitno. Tajming je problem, to ste vi sami uočili, znači problem je to zašto baš sada, zašto ne 6 meseci ranije, ali znači same ličnosti nisu sporne. Ono što je pak sporno, to je dakle ove sumnje koje su izrečene na račun zapravo najboljih, nažalost najboljih novina u Srbiji. Znači nije smetalo, jer nije se iz predsjedništva stizale primedbe na razne, eto ovde pominjane tabloide, leve, desne, žute, crne, plave, već su stizala primedba na nešto, gde je gospodin Krstić pisao do nedavno, nešto što je otvoreno bukvalno za sve ličnosti koje misle ili misle da umeju da misle o politici i žele nešto o tome da kažu.